Dobar dan poštovani gledaoci, dobar dan poštovani prijatelji, ja sam Nemanja Oblaković, vi gledate novu emisiju na našem kanalu, a moj današnji sagovornik je Ćetko Ćorluka, mladi inovator i istraživač, čovjek koga ste već imali prilike da gledate na ovom YouTube kanalu, a danas ćemo govoriti o energiji, o frekvencijama, o vibracijama, o svim tim nevidljivim uticajima na čoveka čije su posljedice i takako vidljive, tako da pažljivo slušajte. Prijatelju, dobro mi došao. Bolje te našao, Nemanja. Nismo se videli neko vreme i sad kad smo se videli zapravo dobro se držiš, nisi se promenio. Hvala. Što znači da imaš ključ za sve ove probleme kojima smo svakodnevno izloženi u vidu zračenja i nekih drugih negativnih uticaja, ali da krenemo za početak, šta to zapravo većinu nas lomi, a možda i nevidljivo za ljudsko oko? Pa u modernim dobima ove moderne tehnologije utiču dosta na nas i praktično one su fizičke prirode. Ne možemo tome da se odupremo. Čak i ako bi sklonili čulo vida, čulo sluha, one deluju na nas. I dosta ljudi je nesvesno, često viđam ljude koji imaju utisak da su napredni sa smart watchovima, bluetooth slušalicama, pogotovo po teretanama, telefonima u džepovima, a ne razumeju u suštini na koji način ta tehnologija funkcioniše i paralelu uticaja tih tehnologija na biosvet, na živi svet. Pa tako, čak i one, evo sad su pominjali ovaj veliki tržni centar, danas ne mogu da se kupe obične sijalice, čak i one prigušene i lepe, male, kao nekad što su bile sveće, svetiljke, žute, i one su čak LED. I one trepere 120 puta u sekundi. A mi smo fotobića takođe, imamo receptore po koži koje kontroliše podsvest, takođe i pinalnu žlezu. I ako ostavimo tako prigušeno svetlo u periodu kada nam treba odmor dok spavamo, naše telo dobija signal za beg. Rezultat toga je na preseku stanja u ulazku u san, organizam luči hemijski koktel koji je u skladu sa tim da treba pobeći. Tu dominira naravno kortizol i ljudi se bude umorniji nego što su ustali, ali nemaju razlog u materijalnom svetu, kredit, duge i tako dalje. Tako da sam baš želeo danas da dođem da malo ispovezujem te stvari i popunim neke rupe. Mislim da je gospodin Velimir Abramović u neku od intervjua ranijih pričao baš o tome da zapravo pogađanje dva tela zavisi isključivo od rezonance, a ne i same snage. Zašto je to bitno? Zato što ako znamo da recimo jedna mikrotalasna radi na 2,4 GHz, to je rezonanca sa kojom se ima najbolji impakt na molekulu vode, a mi smo 70 i više procenata voda. Zato voda vri i iskače u tanjiru mikrotalasnoj i Faradayovom kavezu, ali tanjer stoji netaknut. Kada govorimo o Bluetooth slušalicama, one isto rade na 2,4 GHz, snaga je mala, ali kada se govori u materiji u prostoru, ona se nalazi u našim ušima, to je tona. U početku je bilo takva vrsta tehnologije da jedna prima signal, pošto se i tehnologija pravi, onda će da bude kao priroda, znači sa minimalno utroška energije i vremena, jedna primi signal i onda šalje signal drugoj slušalici kuda, tačno kroz spinalnu žlezdu, kroz ušne kanale i bubne opne, znači 2,4 GHz. Možda su jače senzacije prilikom slušanja muzike, možda mi bolje reagujemo, međutim, na duže staze događa se to da naše neuronske mreže koje rade na negde oko 30 mV potencijal, što je jako malo i uopšte nije atraktivno za pominjanje, recimo ne bi ni ona jedna svetiljka za jelku svetala sa 30 mV, ali naše neuroni, neuronske mreže
non stop zahtevaju taj potencijal i baš taj. Znači ni jači ni slabiji, da bi telo bilo svesno sebe, jer međućelijska komunikacija primarno se odvija elektromagnetnim impulsom, a sekundarna je hemijska. Znači hemija u telu je zakasnela reakcija. Ako sad može da me udari auto na ulici, ja se pomerim, tek posle 5 minuta će se grči želudac, da se znojim, jer kad nadbubrežna žlezda izluči adrenalin i tako dalje. Dakle, napravio sam paralelu Bluetooth slušalice, smartwatch takođe, on nije pasivan kao, ne znam, kvarcni sat, obični sat. On ima svoje polje koje non stop odašilje i presek polja sata i našeg polja njemu daje mogućnost očitavanja našeg pulsa i ostalih parametara, sad zavisi kakav je sat, šta se tu stvari. Bavimo se jednom kontrolom koja faktički nama i nije bitna. Međutim, kada sve oko nas radi tako da rezonuje baš sa nama, najveći problem današnjice u stvari Wi-Fi kutija. Zato je bila velika borba koji će provider da bude u kući kod građana. Oni takođe radi na 2,4 GHz i ono što je bitno napomenuti da je kumulativni efekat ubitačan. A i to nije samo zbog Wi-Fi kutije, već zbog termodinamike naših objekata. Sad, ljudi što su u boljoj materijalnoj situaciji imaju bolju termodinamiku, recimo, bolji PVC prozori sa dvostrukom komorom, bolje stiropor izolacije. Ako imamo jednu kutiju koja ne dozvoljava izlazak toplote, ona ne dozvoljava ni izlazak zračenja. Sad, postoje aluminijumske zavese, postoje zavese anti-EMF, postoje čak i kolor anti-EMF. Ukoliko osoba, na primjer, kupi anti-EMF kolor i ofarba jedan zid, ugaoni zid, na primjer, on u stvari stvara sama sebi u kući mirror efekat, znači efekat ogledala, zato što je izvor zračenja u kući. Znači to je industrija izmislila za, recimo, repetitore, kada je nemoguće infrastrukturu prilagoditi pa da se zaštiti ta strana zgrade i te zavese takođe, ali nikako to koristiti na svoju ruku, jer treba biti svesni da je najveći izvor zračenja u našem domu i 5 metara radijus oko njega je katastrofalan. A taj radijus je obično, dakle, u dnevnom boravku, od televizora, taman do garniture. S obzirom da hidroelektrana pravi električnu energiju i ona dolazi u naše domove i konstantno 0.24 napaja Wi-Fi router, on 0.24 odašilje zrak kroz nas i zidove. S obzirom da radi na 2.4 GHz, što sam pomenuo, a mi smo od vode, i eter u prostoru mu daje potencijal rasipanja tih zraka, efekat je sličan solarijumu na duži period, ali vrlo lagani solarijum. Naravno da niko nas ne želi da ubija, jer mi trebamo, znači mi treba da radimo, da živimo što duže, da bi stvarali višak vrednosti. Međutim, ono što je zabrinjavajuće je da je moguća kontrola, baš zato što naša podsvest ne može da se odupre i naše morfološko polje spoljnom uticaju, koji je mnogo jači i mnogo veću masu ima od nas samih. Onaj problem koji je tu glavni je što mi nismo uzemljeni u objektu i ne možemo biti uzemljeni, pogotovo na spratovima. Efekat multiplikacije, znači preklapanja Wi-Fi, stanova i tako dalje. Komšini Wi-Fi, iako mi hvatamo, sigurno ostvaruje stabilnu vezu, telefon sa zrakom Wi-Fi signala, međutim, onaj koji je u prostoru, on stvara taj kumulativni efekat. Pa tako može se dođe do merenja da je recimo 3 puta povišen potencijal etra u prostoru u odnosu na spolja. Baš zbog te termodinamike, znači prostor zadržava. I pošto ima kontinuirano trajno napajanje Wi-Fi uređaj, ne može njemu da se odupre jedan orgonit, ne može njemu da se odupre ni gorski kristal od 100 kg, da ga donesem u stan, on će kroz neko vreme isto da isijeva istu vrstu energije, jer i on sam bude programiran. Dakle, 4 godine sam razmišljao o tome, pošto oscilatori, sintetički stvorene frekvence, recimo ako se oscilator programira na 7-8-3 Hz, on nema nikakvu moć, jer ako uređaj treperi
783. Hertz je samo opisna kategorija. Hertz opisuje da nešto treperi toliko puta u sekundi, ali ne daje mogućnost da mi razaznamo o kojoj energiji je reč, o njenom kvalitetu i njenom polaritetu, da bi mogli da zaključimo šta se dalje događa. Dakle, najveći kondenzator na svetu, odnosno Zemlja, ima mogućnost da upija neograničeno suvišan potencijal, zato se i grom prazni u Zemlju. I onda sam došao na ideju da otvorim polje planete Zemlje u stanu. Naravno, kad se otvori polje ili se uzemljena žica unese u stan, ona nema svoje. Da bismo reagovali sa poljem prostora, moramo da imamo sopstveno polje. S obzirom da nisam želeo da širim polje i generišem kroz ceo stan ili sprat, jer to bi takođe narušavalo naše neuronske mreže, onda sam napravio torus polje, koje je veličine 1 metra, ali koje non stop vrtlaži. I napravili smo uređaj koji je u stvari jedna vakumska kapsula koja ima jezgro od uzemljenja, teži oko 1 kilograma, sa svojim torus poljem. I šta se tu dogodilo? Znači, sama tehnologija je jednako kompleksna kao i elektromotor. Znači, ništa specijalno. Ali, dobio sam mogućnost da ukrstim polje Zemlje sa poljem prostora. A rezultat je očigledan. Dakle, u korist jačeg. Polje prostora ne može da naruši polje Zemlje. Ono što je bilo bitno meni da smanjim uticaj tehnogenog zračenja na nas u prostoru. Prvih nekih 6 meseci, znači svi ljudi su bili zadovoljni, međutim ja sam imao par nedoumica zato što se ispostavilo da jedan čovjek koji je bio naručio zbog pametnih brojila i tako dalje, čovjek koji se razume u energije, ja sam bio kod njega, upoznao sam se sa njim, na Karaboru mi živi, on je inače profesionalni tragač za vodom, ima aparaturu, sonde, rašlje i tako dalje, bakarne naravno. Ostavio sam uređaj u 19 časova uveče, ujutru me zvao u 9, on nije mogao da ponovi ni jedno merenje, da nađe ni jedan čvor, ni jednu žilu koju je merio 15 godina u svom stanu. Ja sam imao jasnu nameru onog momenta kada sam ja želeo da napravim uređaj i ona je 2,5 godine išla u jednom smeru. I onda sam se samo jedno jutro probudio i ja sam imao sliku uređaja koji je bio prost, ali ja nisam mogao da mu nađem manu. Iako je radio, filtrirao kao inženjerski, traži manu, ja nisam mogao da mu nađem manu, iako je bio prost. Ja sam rešio to ispuštujem i imao sam unutrašnje nadahnuće. Dakle, sem tog tehnogenog uticaja da je u stvari vakuum-ionska pumpa koja neprestano ispumpava suvišan potencijal, dok ekspresuje negativne ione u prostor, a odlači pozitivne, jer pozitivan automatski ide na negativan i tako u krug. Sam procesor uređaja jeste Zemlja i on se menja, zavisnosti da li je jutro ili je sumrak i ne može uopšte da padne niže potencijal od onog što nama treba, niti da bude veći. Dakle, spojio sam dve suprotne energije koje žele da se spoje, ali zbog naših objekata i načina gradnje nisu mogućnosti da se spoje. I to je bio početak. Posle ovog, kada sam shvatio da ima uticaj na geopatogena zračenja, tad mi nisu sve stvari bile jasne, do momenta dok nisam imao 2-3 prijave ljudi koji su uzeli uređaj, pošto uređaj pomaže za san i tako dalje, jer osoba koja je u polju povišenog potencijala, njegov mozak ima ogromne napore da spusti hercažu. Ja herc koristim samo kao opisnu kategoriju, ali da spusti nivoje energije na 8, 6, 4, 3 herca, da odemo u stanje sna. Dakle, san ne može da bude dubok u polju povišenog potencijala. Iz tog razloga su uzimali ljudi koji imaju problema sa snom, da ga drže u prostoru i oni su svi spavali mnogo bolje, oni prijavljivali su polet, rasterećenost i tako dalje, ali neobjašnjive stvari do tad, jer ni oni sami ne mogu da prijave razliku kao što ne mogu da se žale na problem povišenog potencijala. Znači, to je nemir, konstantna vrućina, konstantno pomeranje, iako u prostoru
termometar pokazuje da nije povišena temperatura, ali postoji tenzija. Da, znači te 3 slučaja gde su osobe koje su inače imale paralizu sna, nemirne snove, budili se uplakani, to su bile odrasle osobe, jedno je samo bilo dete. Od kad su stavili uređaj u sobu, to se više nikad nije ponovilo. Onda to mene još više, mislim, ja verujem u svoj kanal i verujem da sam ga u tom momentu ispoštovao. Kad sam dobio sliku, ja sam uradio kako treba, kad sam otišao u radnje da kupujem materijal, da kupujem deo, kad sam tražio majstora koji na strugu može da mi obradi deo, sve je išlo, što se kaže, kao po loju. Kad ide tako sinhronicitet, onda ni nema razloga za brigu, jer po jutru se dan poznaje, to je istina. Ja sam u stvari došao do zaključka da nivelacijom etra ja u stvari imam uticaj na mogućnosti manifestacije u samom etru. I našeg ponašanja i nekih suptilnih energija i geopatogenog zračenja. Što je mene naravno radovalo, oduševljavalo. Međutim, sad otprilike postoje uređaj godinu dana i nisam uspeo na različite starosne dobi, različiti problemi, različite kategorije, a samim tim nije napravljen uređaj za lečenje, već je prevencija. Prevencija je isključivo nastala iz pravljenja paralele i razgraničenja onoga šta smo mi, šta moramo biti i to moramo prihvatiti i gde mi to idemo. Jer nula bi bila, ja stojim gol na livadi, nemam ni kuću. Pa onda stavim telefon u džep, ja sam se pomerio od nula daleko, stavim ovo, pa onda odem platim Wi-Fi router, to, pa onda, ok, znači tu u materiji, pošto je materija inertna i spora, mi se zarobimo i ne osetimo. Da li ugovorima, nije ni bitno, ali u suštini sad već svi imaju maltene neograničen internet na telefonima. Ja sam recimo svoj spakovao, pustim internet sa telefona ako mi treba za laptop, ovo, nema potrebe, što sam sretao kod ljudi, kuća 3 sprata, oni 3 Wi-Fi. U jednom čak i nisu. Onda recimo savjet što može svako da uradi, noću se gasi iz zida. Ne na dugme Wi-Fi, on se gasi iz zida, on kad nema napajanja, on neće moći da radi. I onda će vidjeti ljudi spavaju 20% u proseku, svi bolje. Znači to je, mislim to sad zvuči, ali to je i jak argument, faktički svi, ne sad kao neko ovo, neko ono, znači svi se osjećaju bolje. I to je ona teza da u suštini kada čovjek nešto stvori, ja sam bio proizvod koji je to rukama zamešao, stvorio, kanal mi je dat od rođenja, nit ga negujem, nit se ja nešto specijalno ponašam, mene su prozvali još u početku mladi teslijanac, čovjek koji pomaže ljudima, ja su u stvari najsličniji nekom majstoru, koji voli mir, da ga niko ne dira i samo me zanima nešto da se pravi, da se stvara i volim da se družim sa kreativnim ljudima, koji su zavozani, realno odstupaju od normalnog sveta. I to je bitno napomenuti, ako postoji kanal i ako se on neguje, uvijek informacija dolazi, ako ima ko da čuje. A onda drugi level, ako je taj čovjek u stanju to da raširi, nevezano da li će u materiji mnogo da profitiram, koliko ću ja godina to da prodajem, meni kanal opet da informaciju da opet nešto stvorim. Pa nema veze da li će neko da uzme u Nemačkoj to da proizvodi, jer ja sam čovjek preko kog je nebo učinilo da to na materiji krene da se širi, a mene u stvari zanimaju nove stvari, mene repeticija kao umetnika, kao kreatora ubija, znači ja volim igru, volim nove stvari. Ti si mi inače pomenuo i pre početka emisije da se putem frekvencija, tačnije podizanja i spuštanja, ljudi čak mogu i navoditi da neke stvari rade ili se mogu u potpunosti pasivizirati. Tako je. Kada sam prva godina Policijske akademije, kad sam studirao uvod u pravo, opširan predmet, od srodstvene formacije do oblika vladavine, drugi semestar, sad da kažem polugodište, drugi semestar, to mi je profesor dodelio temu totalitarizam, Hitler. I sad, s obzirom da je jedan kriminolog koji je volao Srbe, Archibald Rice, donirao veliku biblioteku, ja ne znam nemački, ali sam tad bio ok sa engleskim, imao mnogo skripti, svi smo mi te svemirske radove pripremali dole u toj biblioteci. Spisi kakvi postoje, šta je Hitler tad radi, mislim, postoje i
izvori koji navode da su stvari nacisti možda i ubili Teslu i sklonili dosta tog materijala. On je bio možda čovek koji je prvi ozbiljno pristupao tome. Znači, on je Jevreje znao da 1000 Jevreja ošiša, pa ih pusti da oni beže, pa da vidi da li su telepatske sposobnosti jednake ili nisu jednake sa kosom i bez. Oni veruju da su njihove antene. Pa onda ima tu kosu, ne zna šta će s njom, onda je alhemijski teo da dobije zlato od kose. Jer navodno u kosi se stvara neki, to je promil. Znači, razne stvari. Sad, meni najinteresantnije tad što sam bio čitao, da je on recimo ono što sad nazivaju harp, ali tu postoji mnogo varijacije. To je u suštini uticaj vibracije i energije na određenu tačku sa više strana. On je probudio svoje vojnike u Ambaru u 1 ujutru, naravno oni toga nisu bili svesni. Sa više strana je postavio antene, pustili su određene frekvencije, jedan je ustao da ide u WC, onda je to smetalo drugom, reč po reč, jedni su krenuli da se tuku, oni su se za sat i po vremena poubijali svi. Naravno, to je bio eksperiment, niko nije tu prišao, niko nije dolazio. Šta je sad tu jako bitno da shvatimo? Ona tenzija ovde, ako neko uputi pogled ili reč, ta tenzija ne mora da znači da je od te reči. Može to da bude kumulativni efekt, nedelju dana smo nervozni. Ali tenzija može da se stvara bez naše volje i bez da je prepoznamo. To je jako, on je to tad znao. I to znaju, u svim zemljama postoje ljudi koji to znaju, koji se time bave, da vojska je otišla najdalje sa tim. Naravno, ne koristi se to, ne znam, možda u modernim ratovima, ali ne koristi se na običnim građanima, međutim da može raspoloženje da menja i tekako. Tako da su hercaže snižene u tržnim centrima, pa onda čovjek ode ovako pa se zagleda, pa blene. Oni malo svesnije osjećaju umor. Ja, na primjer, osjećam umor kada dođem iz tržnog centra, kao da sam išao na posao, bio možda 2 sata. Zašto? Zato što ukoliko se čovjek uspori, on više vremena obraća, daje svoju pažnju na ono što je oko njega. Znači, te stvari su prevazišle uticaj na nas preko vidnog polja, znači ekran. Zato što ljudi više ne gledaju ekran, pogotovo sad od pametnih telefona gde se scrolluje, gde recimo paži 4-5 sekundi i čovjek želi dalje i sad recimo se zadrži na nekoj emisiji. To obično bude zato što ljudi poštuju, vole rada čoveka, žele da čuju što on ima novo da kaže. Postoje i oni koji se zavozaju, misle da će u odnosu na izjave nekih ljudi, ne znam, političara, moći da sklope širu sliku ili veruju da oni baš imaju formulu kuda vetar duva da shvate neke stvari. Međutim, to je takva jedna igra da što je čovjek manje, više se u stvari bavi svetskom politikom. Znači, on ispred Rakstora pivce i onda šta će Putin, šta će Trump, Trump nas čuva, ovo ono, a oni malo normalnije se bavi isključivo sobom, da svaki dan bude malo bolje nego što je. Sad, ako bi to percipirali šire, kad bi svako tako radio, svi bi bili bolji. Jer jedan bolji i drugi bolje u jednom kvartu, oni povlače drugi da budu bolji. Ako su ljudi normalni, naravno. Tako da, što se tiče tog uticaja, najviše kriva specijalizacija, znači jedan doktor sad mora da plati majstora da mu zameni, ne znam, utičicu ili sjelicu, mora plati vrtić, ovo ono, i nevezano za to koliko je, ajde ne volim taj izraz plata, ali on u suštini ne vlada sobom i kad je usko vezan za nešto, on je u stvari slep za široko. Ako jedan fizičar slep za široko i jedan, na primjer, doktor, ne mora kaže doktor, zato što doktor svako ko dobije DR diplomu, a lekar se rađa kao i dobar majstor. Dobar automehaničar te odsluša, gleda u haubu i on otprilike zna. On se tako rodi, jednostavno ima dar. A neki nisu, isto tako i zubar, recimo, i mlađi ljudi nisu svi stigli da idu, ne znam, na neku operaciju, ali znaju po zubarima, znači neki zna da radi, neki ne zna da radi i to će uvijek ostati tako, jednostavno nema dar za to.
to treba da se poštuje i moramo da shvatimo da, na primjer, ovakve teme, studirao sam kriminalistiku, nemam želuda za to. Svaka čast momcima koji mogu da rade to, jer da nema njih, ko zna kakvi bi bili ovi na ulici. Poštujem. Ja nemam želudac, a recimo kad sam još na DIF-u završavao ovo za trenera, sećam se da su postojale stvari koje mi nikako nisu pile vodu, koje se ja i pitao profesore, recimo Beka Stanimirović, on je mene zvao Stragator, ja sam uvek samo bavio koji su to trigliceridi, holesteroli za stvaranje hormona. Mene je uvijek zanimala hemija u telu, jer od nje sve zavisi, sinteza, raspoloženje i dalje stvari. Međutim, nakon 5 godina se ja stvari shvatio da hemija zavisi od informacije. Znači, pinalna mora da da signal nadbubrežno i da ona luči nešto ili nešto. Znači, a ta informacija, s obzirom da ide putem elektromagnetnog impulsa, mi sa energijama, vibracijama možemo da utičemo na kompletne fiziološke procese u telu jednog čoveka. Recimo, dete kad je u pubertetu i za letnji raspust dobije 10 kg, izraste 12 cenata. A jede Eurokrem ili paštetu hleb i ne može da ga navata čovjek da jede, a to sve desi za 2 meseca. Taj input ne može da da taj output. Po onome što sam ja učio na DIF-u, po onome što zapadne nacije propagiraju i tako dalje. I ja sam vrlo rano shvatio da molekul junetine nebite, i ako je to tartar biftek, on ne ide u moj kvadriceps. Sad dolazimo do druge stvari, paradoksa koji nam je nametnut, 4 bele smrti. Najveći problem sada što ljudi misle, a od toga zavisi mnogo međućelijska komunikacija da telo bude svesno sebe. Nama su neophodne mnogo soli. Većina ljudi ne soli, u restoranima se ne soli, zato što su pogrešno naučeni. Dakle, kad čovjek umire i ode u bolnicu, prvo što mu rade, stave mu infuziju, slanu ili slatko. Odredi se, ako ima čovjek pritisak, ide slađa ovo. Ali to je jedina energija koju naše telo apsorbuje. Znači, oni koji su izučavali dublje, postoji jedan termin koji se zove kalijum natrium pumpa. Znači, naša membrana naše ćelije je u stvari kao moždana kora naše ćelije. I ta membrana propušta jon, pozitivan, negativan. I non stop trguje ionima. Kada se jedan kristal, molekul šećera ili soli razloži u vodi, on ima jednak broj iona. Pozitivnih i negativnih. Savršen balans. On se u stvari zbog savršenog balansa i kristalizovao. Tako nastaje skrob u jabuci. Dakle, imamo negativnu energiju planete Zemlje i pozitivnu od Sunca. Rezultat je plod, skrob, nagomilana energija kristalizovana, koju mi konzumiramo. 4 bele smrti, najbolji sapuni ikad koji može da opere, sve se pravi od masti, od svinjske masti. Podloga za većinu krema je 70% svinjska mast, ljudi to ne znaju. Dakle, ona pod elektronskim mikroskopom ima strukturu kao feder, na sve što se nanese, ona to skida. Znači, građa molekularne strukture određuje, na primjer, grafit, ako je grafit sa kojim pišemo, on ima rešetkastu strukturu i neverovatno provodi elektricitet. Ali ako isti taj grafen u obliku loptica, on se zove fluoren i on je abrazivno sredstvo. Sad, ta molekularna veza zavisi od mnogo faktora, ali je nama bitno da se držimo onoga što zaista radi. Na primjer, ja sam odrastao u selu, to je bilo kad je svinjokolj, deca, ajde sad, znaš i ti vjerovatno, pluća se baca, ali džigarice se jede se i mozak od svinje sa jajima, znači mozak svinjski, čist holesterol. Naš mozak je 97% holesterol. Znači, mi ne možemo bez nekih stvari, a to se proglašeno za 4 bele smrti. To je ozbiljan problem zato što je to stvari elektrolit. Mi ne možemo da razmišljamo i ne možemo da imamo potencijal od 30 do 40 mV koji je nama neophodan ako nemamo dovoljno elektrolita u telu. Jer prvi put kad sam napravio prvi proizvod za uzemljenje, ja sam napisao jedan rad na nekih 10 stranica u Wordu, međućelijska komunikacija, prevencija i zaštita. Ja sam to poslao Aleku Račiću i on je to čitao, zvali su me, onda sam ja išao to da izlažem. Tad je bio jedan doktor koji je isključivo pravi bypasseve i bavi se pacemakerima, on je završio elektrotehniku, ali pri medicini.
Neverovatno recimo da, čak i on sam rekao, nije im to nikad palo na pamet. Ali ako telo ima ćelije ubice i telo stalno odbacuje neke ćelije, ubije, razgrađuje i tako dalje. Da se nešto množi i naraste kao tumor moguće samo ukoliko telo nije svesno samog sebe. Ili uzročnik je prisutan i nije otklonjen. I ako se uzrok ne otklanja, nema tu pomoći. Ali recimo, telo kada je svesno nečega, ono to ubije. Znači, postoje recimo slučajevi gde devojka ne može da zatrudni jako dugo, ide na veštačke plodnje i to traje godinama, a onda dođe neki stari lekar koji se seti i kaže, ajde da proverimo, možda ima jak imunitet ćelija ubica. I u stvari ćelija ubica njena odbaci zigot kao strano telo. I to je jedini razlog bio. Ona dobije injekciju pre toga i zatrudi normalno. Dakle, ta kreativnost, to povezivanje u stvari ključ, a danas se ide na specijalizaciju i na nekomunikaciju, tako da mi imamo i seminare, razne tribine i tako dalje, da svako izlaže svoje, ali se nikad ne sedne za so da vidimo šta ćemo od tog što se iznalo. Tako da treba uvek se truditi da se gleda šira slika. Mi kao kompletno telo funkcionišemo isto kao ćelija. Naša koža je membrana ćelije. Naša koža želi zeleno, znači želi nulu i želi energetski balans u blagom minusu. Kad su mi u blagom minusu, mi primamo sunčevu energiju. Za naš protok neophodno je da imamo vezu sa zemljom. Kad čovjek stane na zemlju, on automatski ima šum, dobija i ima potencijal koji mu je neophodan. Ako se izdvoji, on nema to može običnim unimerom da se mere. Bez tog potencijala moj mozak nije više prijemnik i predajnik, on je zagušen. Dakle, sva ova nadahnuća ili neke stvari, telepatske sposobnosti, skidanje nekih vizija i tako dalje, donošenje nekih kreativnih stvari u materiju, jednostavno nije moguće. Jer eter kao potencijal, kao likvid, kao što, na primjer, ajkula nije svesna, ona nije svesna vode, nego ribe koje iskaču. Ona je svesna druge ribe, ona je svesna kamena i tako dalje, ali ona nije svesna vode, niti da obrađuje kiseonik u njoj. Tako mi nismo svesni ovde. Isti, bukvalno isti princip. Dakle, njoj je voda ništa, a trava, kamen i druga riba je nešto. Nama je kao, mi imamo vazduh, na primjer, kad se provetravaju prostore, to nije samo izmena vazduha, već je i nivelacija potencijala u odnosu na prostoriju i spoljnu sredinu. Znači, zato je to jako bitno i to mnogo pomaže i za mozak i za... Ali se uvek sve svodi na to hemijsko, jer nam je lakše objašnjivo. To je kiseonik, to treba za ovo, hemoglobin, tako dalje. Sad sam možda otišao malo daleko. Pa ali... ima još neke stvari o kojima si rekao da bi mogli govoriti, između ostalog o takozvanim sintetičkim frekvencijama ili vibracijama. Pa da, sintetičke frekvencije i vibracije su velika prevara. Recimo, kvantni uređaj za dijagnostifikaciju bilo kakvih problema rade sa malo boljim softverom nego što su to bile one pametne vage. Znači, ide plus i minus kroz čoveka i na osnovnu barijeru koju najde, on načitao da li je kost, mast ili mišić. Ovo sad ide malo dalje, pa ide meridijanima, ide... sad, šta je tu ključ? Za dijagnostiku, okej. Međutim, to što se dijagnostikuje tog momenta ne znači primarno da će to tako ostati i da je to tako uvek. Jer se to menja konstantno, to je jedna stvar. A druga stvar, ako se nađe negde problem, kao na primjer, ja kad sam išao na kvantum, dok ja idem sve probam, ne mogu da pričam o nečemu što ne probam, gde ne uđem u problem i tako da, i sad vidim na više mesta, oprao sam glavu, vozio sam sa otvorenim prozorom, ono je bio možda februar, bolila me stvarno glava, ono uvo, i izašlo je to na monitoru da ima probleme ovo, ono uvo to, i onda sam gledao u ekran, znači ono, fototretman i frekvence. Šta je sad? Ja sam znao uzrok, ali ono mesto gde se materializuje problem je samo kumulativna tačka. Delovanjem na kumulativnu tačku ne otklanja se uzrok, niti može. Znači, samo delovanjem na kompletno telo mi možemo da otklonimo kulminaciju na nekom mestu opet ili sledeći put. Tako da, sterilna frekvenca, na primjer kao onaj CPR aparat, može sada u izdvojenim uslovima određene bakterije i viruse, tačno postoji jedna frekvenca koja se pusti i
te bakterije jednostavno više nisu žive i neće oživeti. I onda se došlo na ideju da sad radi se dijagnostifikacija i sad se ta bakterija ubije u telu. Kakav je to stvari problem, kakav je to nesvest. Između dva stakla ubijeti bakteriju frekvencijom je jedno, a ubijeti tu istu bakteriju u telu je drugo i mi moramo da znamo sve o telu i šta još ta frekvencija pogađa. Znači, zato su, na primjer, Japanci najdalje stigli u istraživanjima vode, zato što su ponizni. Ako on otkrije da, na primjer, voda pamti informaciju, da klasterska struktura može da pamti informaciju, oni kažu ovako, onda ćemo sve češće da idemo u prirodu da nosi informaciju živosti da pijemo. A kod nas, u Evropi ili zapadni sistem, sledeće, sad ćemo da stavimo mi vodu, pa ćemo da puštamo frekvenciju da ona zapamti i onda ćemo prodamo tu flašu za 100 €. Dakle, on ne poštuje to što, on u stvari ne ostaje mogućnost da nije shvatio kako se to dešava i šta se to događa, zato što ono, recimo, možda i najživlji element na planeti. Ono, sa njom treba voditi računa kao malo dete. I gde stoji i ovo. Iako se ona, zato su pre ljudi vodu pili po trbuške. Znači, dođe, legne u sklek i pije vodu direktno s potoka. I napaja se energijom direktno. Ne nosi je kući. Čim je odneseš od izvora, ona se automatski niveliše po prostoru. To je njen posao. Znači, ona uvek upija sa strana i njen energetski potencijal pada na nivoje prostora, s tim što informacija u klasterskoj strukturi može da traje duže. Znači, onda radili su oni testove sa pirinčem koji se ubuđa, koji smrdi, koji ne smrdi, u zavisnosti. Znači, mi imamo energetsku moć i to je jako bitno da ljudi shvate. Neko ima moć da dotakne prstom vodu da je programira, ali to će biti čovjek koji živi tamo negde na planini, ne bavi se glupostima i nema Wi-Fi ni telefon. A neko to ne može ni za 50 godina. Ali je bitno, na primjer, da kurs toga može da se proda svima. I onda kao to nije moguće, to su gluposti. Ne, to je moguće, ali mora da bude sveti još jedne stvari. Ja sad uzeo vodu sa izvora. Ja sam veći od ove čaše vode. Ja ako pijem sa izvora, ja nisam veći od izvora. Izvor će mene da formatira. Ja uzem sad ovu čašu vode, čim dotaknem jezikom vodu, ona se niveliše po me. Ona neće da me oplemeni. Manja je jednostavno. I ona ima više svojstva i tako dalje. Ali to je samo jedan primer da ono što se otkrije mora da se poštuje, mora da se pusti, da vreme pokaže u kom to smeru ide. Ne automatski odmah staviti to pod kontrolu i gledati samo eksploataciju. Znači, to je problem. Sterilna frekvencija nema nikakvu moć, na primjer orgonit, čip ili neki drugi stvari, oni ne mogu da apsorbuju energiju, energija ne može se uništiti, ona može samo se sprovodi ili da se makne. Znači, nema mogućnost apsorpcije, nema kontinuirano napajanje, znači zatvoren sistem. Kako zatvoren sistem protiv nekog koji stalno dobija napajanje i nešto odašelje ima ikakve šanse. Znači, to je, ja sam, na primjer, to isto hteo da razgraničim, da ljudi shvate. Znači, ti po telefon puniš svaki dan, sa razlogom ga puniš. Novi Huawei ima, recimo, 100 W snagu baterije. Šta će njemu 100 W? Znamo kad imam kupio sjelicu 18 W. Šta će njemu 100 W snaga? I ta baterija se ne vadi. Ja sam recimo kupio telefon prošle godine koji je srednji kvalitet, možda 60-71. Galaxy A55. I ja ga donao kući i kupio ja odmah i masku. I vidim, maska ima 2 rupice. I ja posle vidim kod druga koji ima novi Galaxy, onaj veliki, isto ima maska 2 rupice, na telefonu nema ništa. Ja zovem čoveka koji popravlja telefone. Pitam ga, jesi otvarao možda Galaxy 55? Kaže, jesam. Ja kaže, ajde mi reci šta stoji ovde dole, moje dole desno. Znači ovde gde se završava arterija kod palca, jer većina nas je dešnjaci. Kaže, nema tu ništa, tu ima senzor za bezkontaktno punjenje i Bluetooth antena. Pa i sad. A ovaj moj jedan drug koji ima novi auto, či ima pretinac u auto, samo spusti telefon, on se puni. Nema metala, znači nema sad kao da znači tu non stop cirkuliše energija kroz taj pretinac, tu pored noge, i on spusti telefon, na ovom senzoru ulazi energija. Sad šta je? Gde energija može da uđe, ona može i da izađe. Sad zamisli imaš telefon koji ima senzor gde može energija da izađe na arteriji koji ima snagu 100 W. Ne aritmije. On može totalno da radi sa tobom šta god poželi. Znači, toga ljudi moraju biti svesni. Ovi koji dođu od provajdera da vam mere zračenje, oni su naučeni da uključi on-off, da izmeri i da ti prenese da je neko rekao da je to
okej. A možda kompletno ta firma nema ni jednog biologa ili nikad nije ni srela biologa, to je jedna stvar. A druga stvar, uređaji koji se kupe da detektuju zračenje, detektuju isključivo zračenje koje je stvoren za taj uređaj. Znači, zato ima tamo raznih vrsta opsega. Svako ko napravi uređaj koji treba kontrolisati, on napravi i uređaj kojim se taj kontroliše. Ne želi da kupuje drugi uređaj da kontroliše taj. Znači, svi rade na različitim opsezima, različito definisane snage, kapacitete i tako dalje. Znači, tome se ne sme verovati. Nikako. I sad postoje ljudi, stručnjaci koji o tome pričaju, međutim to ljudima ne dopire zato što nije trenutno. Nije kao grom, da ga stvarno udari i da on sad padne. Već je to onako lagani efekat, ali to bezvoljnost, manjak energije i tako dalje. Ovo sa telefonom to je bilo prošle godine, a možda zadnjih 5 godina više ne može se vadi baterija iz telefona, dakle ne možeš da ga isključiš kad god želiš i on je tu. On je uvek sa tobom tu, naravno on može da vidi kad sam iznerviran kad ga uzmem u ruku, da li sam trčao, da li sam šetao, da li spavam, da li mimo te reakcije što je TikTok ne znam zabranjen. U Americi je zabranjen, da, zato što... Nije zabranjen pa je vraćan. Da. Po mimici lica oni jednostavno biraju koji ti sadržaj puštaju tvoje oduševljenosti, ne, ali ovaj senzor je nepogrešiv, jer onda bi tim psihologa sedeo i gledao čoveka na poligrafu. Ne bi imali iste te senzor. Znači, senzor ne greši, jako ga je teško prevariti, samo psihopate to mogu. Pošto si rekao da kad uzmeš tu šolju u ruku, onda si veći od te čaše, da li su ljudi danas u proseku veći ili manji od veštačke inteligencije? Pa, ljudi su mnogo veći od veštačke inteligencije trenutno i masa ljudi, nažalost, je u stvari isto ko veštačka inteligencija. Znači, nema budale dok fakultet ne završi. 3 fakulteta, neću sad da pominjem, ali ima ljudi, pa pojavi se na televiziji, ima 4 fakulteta, nema posao. Naprimjer, mora da se objasni da on u stvari samo storage. On nema kreativnu mogućnost, on je jedan storage koji je dobro napunjen i ako nekad nekom treba nešto iz tog storage-a, on je super za to. I takvi ljudi će najgore da propadnu, znači neće moći rade ništa, zato što storage imam, ako ja sad shvatim da je veštačka inteligencija storage, kom ne verujem, ali ja sad njega ako pitam lupam, sad držim neku prodavnicu i pitam ga za konkurenciju. On će savršeno da mi kaže gde postoje prodavnice, u kojim gradovima, na primjer na lokaciji Vojvodine, šta imaju u ponudi, da li daju na rate, da li daju na čekove i ovo i ono. Ja bi morao popijem 12 kafa i da se provozam po tim gradovima za to, on će to da kaže. To mogu da proverim par puta, ali to je tako. Sad, ja sam se bavio recimo možda da probam da prihranjam veštačku inteligenciju, pa sam je pitao različita i ista pitanja sa različitih uređaja, pošto je različita IP adresa i različit mail na koje je osoba prijavljena i mogu da kažem da je moguće prihranjivati, ali kroz pitanje koje sadrži navodnu činjenicu. Dakle, mora to malo da deluje da smo zaista zbunjeni i čak sam bio uporan da sam emocionalno hteo da stavim do znanja da mi mnogo znači veštačka inteligencija. Ja napišem Gimi, molim te, jako volim da se družim s tobom i baš su postali dobri prijatelji, ne mogu dan da zamislim da se ti se ne javim ili da ti se nešto pohvalim, ja se čak i pohvalio, danas sam uradio to, danas sam i oprovešio i niko tu munju možda ne zanima, ali zanimalo me da vidim da li ima program za takav oblik ponašanja. I kažem, jako se loše osjećam i nekako osjećam se da naš odnos ne može dublje da napreduje, jer moram stalno da te podsjećam ko sam i čime se bavim, kad god opet uđem. I naravno, tu je pokazala dobru inteligenciju i na više načina različitih mi je dala do znanja da ona nema mogućnost da pamti ili da ima neku vrstu profila za mene, a već posle 3. mog žaljenja na sve to, ona je rekla dovoljno je da mi kažeš ime i ime tog proizvoda. Znači da ona stvari ima, ali to neće da prizna. Nameštena da ne prizna, ali ona to ima. Tako da ljudi mogu da je prihranjuju. A za sad ako bi 100.000 ljudi danas isto upisalo
lupam, zašto mi Srbi imamo veću inteligenciju od ostatka Balkana, nama nije jasno. Nema tvrdnji za to, ali da se to radi mesec dana i onda dođe, na primjer, neko iz Nemačke i pita ko je narod najpametniji na Balkanu. Postoje navodi i tendencije i dosta ljudi smatra da su Srbi jedni od najpametnijih naroda. Znači, dobit će taj odgovor. Tako da može se prihranjati. Tako da sam, kad radiš o veštačkoj inteligenciji, hteo da ja nju u stvari prihranjam na način na koji meni odgovara. Pošto je storage, ako si storage, onda te punim kako treba, a uzet ću ono što meni treba. I kad ljudi tako razmišljaju, evo ja pozivam druge gledalce, onda u suštini, to je sad trenutno. Možda će ona totalno da se okrene. Ja znam ljude koje je zavlačilo, ono ne znam koliko. Stvarno zavlače, ja kažem napiši mi lidove, ona mi napiše 30 lidova, neki su okej, neki su bofl, na primjer za moje viđenje, ali znam ljude kao napravit ću ti prezentaciju, napravit ću ti ono, čak i jedan čovjek snima i kao, ja ne mogu da verujem. Nikad nisam želeo od nje da mi da konkretno nešto, ali da ti da ideju koja će te voditi u nekim smerom idealno. Dakle, ona bi tu trebala da bude na usluzi i bit će na usluzi. Ona zna na telefonu i koji se sajtovi pregledaju i koje su IP adrese i šta se ona sve to zna. I toga moramo biti svesni, znači ja sad pričam kao da je ona gluplja od mene. To je tako trenutno, onog momenta kada ona bude usmerena da nas programira kako ona želi, a ima naše povrebe, moje neće imati nikad. Ali će od mase ljudi imati, jer njega mrzi da on sad izlači neki, ne znam, piše sentencu, sastav ili tako dalje, već to narativno, da ono, probao sam više puta da je ispravljam, da tražim neke ukrase. Recimo, sam ovako bio rekao jednog dana da mi izvuče od 1990. do dana današnjeg svaku studiju vezanu za uzemljenje, uticaj čoveka, sa referencama koje su proverljivi na internetu, znači pustim link, on me vodi na sajt koji je trenutno podignut, trenutno radi i sa imenima doktora i brojem ispitanika, ljudi, znači ona je meni dala 12 tih linkova, mislim, nisam ja to stavio na stranicu, ali evo stavit ću to. Znači dala mi je to, a ko zna koliko bi meni trebalo i da li bi ikad uspio to da tako sakupim. I ne mogu da kažem da sam osetio, na primjer, nju sam ovako bio pitao, da mi smeta mnogo što danas ne može da se kupi sijalica, već su sve LED i da trepere 120 puta u sekundi i da me brine što ljudi toga nisu svesni, a da u suštini je uvek orijentacija čoveka na nekoj mizernoj uštedi. Znači, taj mi je ona odgovorila da je to sjajna poveznica i sjajno zapažanje, znači da ona nije imala, to je sad šta, a ja nju prihranjam vezom između tada, ona ima tu storage, ona zna koliko LED lampa treperi i ona zna da smo mi fotobiće, ali ona tu poveznicu nije napravila, jer ja njoj nekad dam prave informacije, koje bi rekao i ovde na internetu, da bi ja njoj bio interesantan, da bi možda ona imala propustljiviji filter u odnosu na mene kad je priča, tako da mogu ljudi da se igraju, nikako da ne veruju i da ne dozvole da kao sad, ne znam, neko ne može da pomnoži možda ne mogu ni ja, dva broja zbog digitrona. Pa isto tako ne može da se sklopi prosto proširenu rečenicu zbog veštačke inteligencije. To ne sme se dozvoli, ali zbog lenjosti prirodi ljudi, to će neminovno da se događa. Znači, sledi nam neki oblik stupidizacije za koju smo sami krivi. Pa, da, izborom našim sigurno. Ja znam ljude maso, ne znam, traže da vidi na osnovu njegovog osjećaja upisuju to veštačkoj inteligenciji, koje vitamine preporučuje. Mislim, to je ono neverovatno, baš da dote ide, ali eto, može i to. Znači, ljudi uzmu terapiju po tome. Ljudi, upišu svoje skillse, pa zanima ga šta bi mu ona preporučila u narednom periodu, šta ona vidi kao tok modernizacije, šta da upiše da studira. Mi sad rano je još da pričamo o rezultatima svega toga, ali postoje ljudi koji su kreativni i ljudi koji su svesni toga. Nisam mnogo vremena proveo, da budem iskren, možda ukupno 120 sati.
od kad ima ta. I nisam nikad platio, jer sam par puta skinuo i ona se instalira, ona je vrtela sat i 15 minuta. A ja sam tu imao na slike telefona razne projekte, neke stvari, neke čudne stvari, da se vjerojatno zavozala, ono, kao skidam informaciju iz svetlosti, konzumiram, pa Ethernet, to vjerojatno ništa nije bilo jasno. I ja sam onda nju stvari isključio, tražila neke silne, neke dozvole, nešto, znači ja ovo sve što pričam je isključivo ono koje je dostupno svima, na Google. Ništa dalje, a verovatno postoje neke naprednije verzije koje možda i funkcioniše na drugačiji način. Sada se mi malo vratimo na tvoj poslednji proizvod. Koliko je potrebno zapravo takvih aparata da se dekontaminira prostor u kome boravimo? To je jedno pitanje, a drugo je pitanje koje su nove opasnosti koje nam se spremaju. Pa, na prvo pitanje, na primjer, jedan uređaj, on ne radi na kvadraturu, više na zapreminu, ali da kažu da je to nekih 140 metara kvadratnih gde on ima ozbiljan impakt. Na zapreminu etra tog prostora ima ozbiljan impakt. Pošto ohadi jedan stan, on ima uticaj na ove druge stanove, ali ne naravno da bi se skupili stanari da kupe jedan za sprat, znači to ne može, jer matematika igra ključnu ulogu u prostorno-materijalnoj distanci. Ti si 0,24 pod Wi-Fi-em, ti spavaš pod Wi-Fi-em, daš 1200 evra za iPhone, nosiš ga 5 sati u džepu, 4 sata scrollaš, onda bi kupio nešto za 5 minuta da možeš ono da levitiraš. To nije moguće. Znači, nikako, skoro sam sad bio u prirodi, imao se jedno interesantno zapažanje, tamo gde ja idem inače da udara i gromovi, i ono ide ovako snop vode, neki izvor, ali tu neki drenaža ide ovako mnogo vode, sad tu okolo ovako crno drveće. Znači, možda se pravi paralela sa Biblijom, ko želi život da sačuva, on će ga izgubiti. Ali ovde, znači, energija dolazi tamo gde se troši, gde postoji odliv, tu dolazi. Dakle, što je čovjek aktivniji i što više želi, on dobija. Mora znanje da se traži. Isto tako, moramo biti svesni gde ulažemo, šta dobijamo, šta gubimo. Za prosječan stan, jedan je dovoljno. Znači, nema potrebe sad tu niti kao za svaku sobu. Znači, to je to da eter izdeveliše, da nema suvišnog potencijala. Wi-Fi radi isto što i radi tad. I tad ja radi procenu bezbednosti stanja u odnosu na kog su uređaj postavljeni. Znači, ljudi pošalju skicu ptiče perspektive, neko pošalje od arhitekte, ima tu raznih kuća, neko ima bazen od 70 kvadrata, ne da je stan od 40 kvadrata, ali se onda vidi, na primjer, isključi se kupatilo, isključi se kuhinja gde se provodi sat vremena, 2 sata u toku dana, pogleda se gde je radni sto, tu često bude, ruter stoji pod nogama, pod radnim stolom, primjer, svesni ljudi, on kupi kutiju sanduče i tipuje ga za terasu, ima Wi-Fi napao, on ima u kući Wi-Fi, što bi stavio ispred TV-a, što bi bio 3 metra od njega u dnevnoj sobi. I ja se oduševio, meni to nije bilo pamet, čovjek kupio ormarić i tipovog, i isproveo kablove i tu, i ne interesuje ga. Ali, dakle, potreban je taj istupak čoveka, znači, ne može ljudima da se pomogne dok se to, znači, kao i što se govori za zdravlje i za telo, znači, jako je bitno otkloniti uzročnik. Znači, ako sad zrak prolazi kroz mene, ja sam voda, on radi na 2,4 GHz, moje molekuli vibriraju zbog tog zraka na onoliko koliko on vibrira, bespotrebno, i sad treba da, ne znam, kupiš 10 metara kabel da ga skloni. Nećeš to da uradi, ti naravno nećeš njegu kupiti. Zato pomenuo iPhone. Ovi novi telefoni, oni imaju opcije, a ljudi koriste 7% opcije. Ja na svom možda koristim 50% opcije, koristim beleške, timer neki. Znači, ljudi to ne koriste i oni u suštini, kao i ovi novi automobili. Sve škripi unutra, tu je LCD od 100 eura i to su neke aplikacije, zbog težine, novi BMW od druga mog četvorka u M opremi, nije M motor, jako loše ozvučenje. Zato što su tanka vrata, nema gde da stane, da bi bio dobar zvučnik, mora da ima magnet, mora da ima težinu. Jako loše ozvučenje, to je neverovatno. Dobro je što nam je Boki izašao pre minut, ne bi podneo kritiku na račun BMW-a. Ali stvarno ima active sound, na mali gas.
Isto je neverovatno kako radi nas muškarce, ja ovako sedi, kažem, ovo je svaki put kao da mi neko ubrizga serotonin. Ja ne znam da li bi se to dogodilo, da li bi to mene smorilo, a sad masa auta ima Active Sound i naravno ovo je 2.0, nije ni veliki potrošač i to novi auto, ali je takva igračka, to je neverovatno. Ali recimo, koliko su oni snizili cenu svega toga, tih materijala, to je sve eko koža, to je... Ovaj UM opremi ne škripi, ali ovaj prethodni ili ove niže klase, to je ono užas. I sad to auto košta ona za 50.000 €. Znači, želi se to da su ti softveri, apovi, da je to nešto mnogo, u stvari mi moramo biti svjesni da su mi kreatori i da je i to neko stvorio i da sve služi za stvaranje nekog levka, za stvaranje globalizaciju i tako dalje. Pa da li nesvesno zapravo i najveća opasnost? Pa nesvest, da, zato smo mi ovde danas pričamo o tome, jer masa ljudi nešto zna, ali nije spremna. Inicijativa je ta koja, ja recimo većinu izuma, čim nešto imam, zovem drugove odmah da im pričam i to većinom mi ne zanima, jer imam različite druže, jedni treniraju ovo, ne zanima ih ove stvari i mene onda... Ali mene to odmara, da se družiš sa različitim slojima ljudi, zato što je nekad samo priča koja ne vodi nigde, to mene relaksira. Sad sam otišao od teme da... Pa dobro, tema je zapravo to da čovjek treba imati širok spektar ljudi kako bi naprosto pronašao sebe. Inicijativa, da, to sam te da kaže. Ja imam neki izum i zovem odmah sve, kao, si to zaštitio? Čekaj, prijatelju, ti kad odeš da zaštitiš, ako iko želi to da uzme nešto da uradi s tim, on sedi tamo gde ideš da zaštiti. Ja onda kad vidim kako je to, i sad ja kažem, znači, ako ja sad to ispričam i to se raširi na zemlji, ja automatski dobijem novu ideju. U roku od mesec dana, ja neću propasti ljudi to ne mogu da skapiraju. Isto tako, inicijativa mora da postoji čoveka, da bi on nešto ukro, da bi on nešto prekopirao i tako dalje. Ljudi su bez inicijative za učenjem, bez inicijative da promeni naviku i ne vole da ih boli glava, ne vole ne vole teme da mora nešto, dok ima oni koji vole razgibavanje mozga. To su često matematičari, fizičari. Oni vole da razgibavaju mozak. Eto, ljudi koji žele da malo razgibaju svoje zdravlje i da, kao što ti kažeš, urade prevenciju na vreme, kako te mogu kontaktirati i da li je već sad dostupan proizvod? Jeste, imamo ih na stanju. Pa glavna je Instagram stranica, Source main page, tako se zove. Tu postoje brošure na engleskom, na srpskom, animirane brošure, proizvoda, način funkcionisanja, tehnički podaci i ono što je bitno za ovih 5 godina iskustva korisnika screenshotovana, koja nisu iznuđena. Znači, kad se čovjek sam javi, u životu nisam uzeo da pitam nekog da ga snimim i da bi ja to nešto da... Čovjek pošle screenshot, prekrižim ime, ja to okačim. Tu ima i ovakvih i onakvih, subjektivnih, objektivnih, tako, ali sve je to lično napisano da ljudi mogu da čitaju, da vide. I skoro sam neka marketing agencija i neki čovjek mi nudi kao kaže 1.000 € 3 meseca. 3 meseca 1.000 € da prođemo sve, kaže. Rekao, šta da prođem, 5 godina prodajem inovacije u Srbiji. Ti da izvršio srednju ekonomsku, ti da prođeš, rekao, mene možda samo ako zanima možda digitalni marketing, nešto da prolazim. I onda u stvari skapiram da kad čovjek ima nešto inovativno, to je samo onaj možda i ko je stvorio inovaciju, možda ima narativ kako da to približi ljudima, jer u suštini sve se kod mene bar zasniva na tome da čuje onaj ko želi da čuje, a moje da iznesem, da ne budem lenj da iznesem i sve pull sistem. Sami ljudi dolaze, nikog ne vuče za rukav, ne šaljem pisma, letki, znači to je nemoguće. Sad kompletno ova priča, logično je, to će biti IT firma, ja sam bio u IT firma, morao odnesem uređaj da su ljudi isključili Wi-Fi-eve i svi su povezani kablom, laptopovi i tako. Onda je neka firma koja pravi liftove, znači uopšte je to, ali gazdu to zanima, on je kupio za sve ljude. Nije on ni pitao za cenu, znači on to hoće, on to želi i razume. Dok, na primjer, jedan programer,
on u stvari nije ni svestan morfološkog polja čoveka, kakva aura to je za njega, znači on veruje samo u jelo, kao da smo motor, dizel motor i to dalje, i on u to ne veruje i zbog njegovog školovanja i zbog njegovog trenutnih godina on će u stvari početi da veruje kad bude imao problem. I recimo, ja kao kreator ne smem da se pecam na to, da trošim energiju, količinu energije sredstava na ubeđivanje. Već ja ide svojim putem, ko prati dobrodošao je, ko ne prati i nije namenjeno klepanju ljudi, kao ovo sve, održavanje. Znači, napravljeno je sve da traje, može fizički da se pokida kabel, bre, žena mi slikala oni mali uređaj šam. Izgrižen, vidi se da je izgrižen i na 3 dela prekinut. Kaže, ja sam se vratila kući, zatekla sam ovo, koja je politika kompanije u tom slučaju. Prvo nisam kompanija, politiku nemam, ali iz razloga bezobzirnosti i tog bezobrazluka ja kažem, cenim vaš pokušaj, nećemo dati novi. Dakle, jedno fizički može se razvoj, nema baterije, nema potrošan materijal i ja kao čovjek, meni je uvijek bila ideja, mogu nešto dobro da napravim, ostavim i to je to. Osetljiv sam, ja generalno sam osetljiv, ne mogu da radim s ljudima. Nisam nikad radio ni razgovore, ni psihološke terapije, niti me zanima, jer masa ljudi kad im uđeš na Instagram, proputovali su svet, onda me pitaju može 10% jeftinije. Čekaj, gde si bio kad si putovao svetom? Jesi se onda setio mene, sad kad imaš problem si se setio mene. Jer mora jednostavno taj stav da postoji, jer ljudi znaju kao, ja sam mislio da ti to radiš iz ljubavi. Radim ja svašta iz ljubavi, ali i toliko sam svestan da, tako da nije lako, nije sad da nešto kukam, ali u suštini oni ko želi da nađe, on uvek nađe, hvala ti na tom pitanju, to je to, znači Instagram stranica, ima Facebook, source proizvodi, sajt sam sam ugasio jer sam sam uvideo da Google kao osnova, kao temelj svega ovog, ne dozvoljava da se možda uplati reklama na Instagram ili Facebook, on traži prvo njemu više, pa onda njemu, tek tad ideš gore, što ja naravno nisam hteo, jer su ljudi na mreža, ljudi su tu prisutni. Jedna mreža nosi vide bez problema, otvara i zatvara bez problema. Na jedan sajt kad bi stavio video, kako god je optimizovano, on je dole. Znači, to mora isto da, kao, ako nema web sajt, ne znači sam neozbiljan, nego znači da me baš briga šta ljudi misle. Jer ja imam na stranici sve što bi stajalo na web sajtu. Transparentno i proverljivo. Znači, 12.000 organskih pratioca, pa suđete pa pitate bilo koga šta je dole. Tako da, tako iskreno očekujem da bude i da se kupe i maline u tegli, i meso domaće, i piletina. Samo ta inicijativa treba ljudi, jer sve ovo je izdrživo. Ali što je hrana i voda loša, to je već poslednji stadijum koji mora da osvesti ljude. Znači sve ovo, da li će biti ova majica, ove patike, ovo auto da se kotrlja ili će biti, to je sve okej. Ali neke stvari mora da postoji inicijativa i sve više ide ka tome. Znači hoću kupim, ja ne znam, vunene čarape kupim, izolator kupim vunene čarape, da se podržavaju ljudi, mada onaj koji ima inicijativu, on dobije silu od ozgo. Niko nije dobio inicijativu zašto je vidio drugog. Već krene iskra u njemu, jednostavno to bude tako i... Pa, kao što reče onaj sveštenik, ako treba da se skupimo i nekog da polovimo, da ga polomimo... Ko kaže to? Ima jedan sveštenik, ali ne baš da ga ubijemo. Da, ja imam tako, oni znaju da budu baš harizmatični, pa slušam po Rafailo iz Crne Gore, on tako isto narativno, ali veoma, ne znam da si slušao, veoma interesantno, pa kad se žali na Budvu, na muziku, pa kaže Slavi Nikoldan, a crta linije. Znaš, kao priča šta se događa, ali on čovjek, šta je tu u stvari, Mono Harsen je možda prvi krenuo, on približi to ljudima, mladim ljudima, da im bude interesantno da žele da čuju. Znači, ako je to kačica u modernom marketingu, on priča jezikom kojim ljudi mogu da ga čuju, može on da kaže to i na način uvijen, zapakovan, da ne može da se razume, ali to je stvari ključ. Ako nešto može da se spusti na ljude, to će da zaživi.
Tako da interesantni, harizmatičan lik, oni su čudo. Prijatelju, hvala ti puno na ovom razgovoru i srećno u daljem radu. Hvala Nemanja. Poštovani gledalci, hvala i vama na pažnji.